Najznačajnije investicije regionalne deponije Pirot u 2020. godini je završetak linije za sekundarnu separaciju otpada. Neki dan ja sam bio na sastanku u Ministarstvu životne sredine, raspisan je određeni konkurs za značajna finansijska sredstva i mi danas, ovih dana zajedno, moji saradnici, ja i predstavnici gradske uprave radimo na aplikaciji tog projekta, hoćemo da obezbedimo značajna sredstva koje će omogućiti da tokom 2020. godine, znači značajne sredstva od strane Ministarstva zaštite životne sredine, da tokom 2020. godine završimo sve neophodne radove koji su vezani za liniju za sekundarnu separaciju, nabavimo deo opreme i ja se nadam da do kraja 2020. godine budemo svedoci svečanog puštanja u rad linije za sekundarnu separaciju. U ovaj projekat je tokom prošle godine uloženo oko 60 miliona dinara. Potrebno je obezbediti još oko 160 miliona. Konkurs je otvoren do 20. marta. Ništa manje nije značajan ni projekat izgradnje kompostane. Prošle godine grad Pirot i mi smo aplicirali prema Ministarstvu zaštite životne sredine i ministarstvo nam je odobrilo 4 miliona dinara i učešće grada 1 milion dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju kompostane. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije koja podrazumeva izradu idejnog projekta, izradu projektno-tehničke dokumentacije za građevinsku dozvolu i projekta za izvođenje. U ovoj fazi, evo, moji saradnici kažu, Đorđević, da juče je usvojen idejni projekat, to jest imamo lokacijske uslove za izgradnju kompostane, sada je sledeća faza izradu projektno-tehničke dokumentacije i shodno ugovoru koji je potpisan sa projektantima očekujemo do kraja juna meseca da imamo projektnu dokumentaciju, da bude izdata građevinska dozvola i onda da apliciramo za finansijska sredstva za izgradnju kompostane. Kako istakao Ivanov, Nemačka razvojna agencija GIZ pokazala interesovanje da učestvuje u finansiranju ovog projekta, koji bi trebalo da bude završen do kraja ove godine.